Dobar dan, ja se zovem Rubija Recepi, dolazim iz Kosovske Kamenice i imam 16 godina. Hello, my name is Ruby, I'm from Kosovska Kamenica and I'm 16 years old. 안녕하세요, 저는 이름은 루비입니다. 반갑습니다. Konnichiwa, watashi wa Ruby desu. Hallo, ich bin Ruby, ich komme aus Serbien. Здравствуйте, меня зовут Rubija Recepi. Shukar dive, moja naftano Rubija Recepi, mea vava andi Kosovska Kamenica. Jezike sam počela da učim od kad sam imala 5 godina. To interesovanje sam dobila od tate, pošto je on često pričao na engleskom zbog fakulteta, pa sam se i ja u to zainteresovala. Naučila sam engleski sa 5 godina i to mi je bilo samo kao neki hobi, nešto što sam volela i dan danas volim da radim. I moj tata bio ovde, on je mene učio engleski, stalno smo vežbali gramatiku, ali i to naravno to je bilo sve kroz televizijski program, naprimjer Disney, Nickelodeon, sve je to uticalo na moje učenje. Takođe mi je bilo veoma smešno kada sam radila intervju, mislim da sam imala 7 ili 8 godina. To je bio kao volonterski rad i oni su mene pitali da li znam da pričam engleski i oni su se začudili jer nisu očekivali taj odgovor koji sam im ja dala. Engleski koristim bukvalno 24/7, mada to baš i nije normalno. Moj jezik, romski, je prelep jezik i dosta ljudi zapravo ne znaju za taj jezik, koliko je zapravo lep i koliko ima zapravo da se nauči jer je težak jezik. Za korejski to je sve počelo 2016. godine kada sam po prvi put otkrila jednu korejsku grupu BTS i mene je zanimalo odakle su oni, kakav je to jezik koji oni pričaju, pa sam počela više da se zainteresujem u azijsku kulturu i u sam taj korejski jezik koji mi se veoma sviđa. Korejski sam naučila, počela sam da učim 2018. a japanski sad brzo sam počela da učim. Korejski jezik volim zato što je jednostavno prelep, nema drugog objašnjenja. Mnogo mi se sviđa kako oni izgovaraju reči. Sviđa mi se Hangul, to se zove, to je njihova abeceda na neki način. U osnovnoj školi sam pisala dnevnik i moji drugari su mi dosta uzimali dnevnik i čitali su šta sam pisala. Pa možemo da kažemo da je i razlog zbog koji sam naučila korejski jeste da pišem dnevnike, a da oni ne mogu to da pročitaju. Ja sam uz pomoć korejskih karaktera, ja sam pisala dnevnik i to sam posle donosila u školi i oni su uvek krali moj dnevnik i pokušali su da pročitaju, ali ništa nisu uspeli zato što je sve bilo na korejskom. Evo nekoliko rečenica na korejskom jeziku. Neki su na formalnom, a neki su na informalnom. Kada pričamo, na primjer, sa starijim osobama, koristimo formalni jezik. Kada pričamo sa društvom, koristimo informalni jezik. Na primjer, zdravo, kaže se 안녕하세요. Imamo 반갑습니다. To je drago mi je što sam vas upoznala. Imamo kamsamnida, što znači hvala. Imamo samo trenutak, čamsimanjo. I imamo, na primjer, kada pričamo sa drugaricom na telefonu, kada želimo da pitamo gde su, odijejo. Pa dosta ljudi koji nisu dovoljno edukovani o azijskim jezicima, dosta prave greške da misle da su zapravo oni isti, ali ima velike razlike
između korejskog i japanskog. Abeceda je potpuno drugačija, mada ima nekih sličnosti. Ja nikad nisam želela da odustanem od korejskog jezika, mada u meni je bilo nekoliko trenutaka koji su mi bili veoma teški. Ljudi su dosta puta govorili i smejali su mi se zašto sam učila baš taj jezik, kao šta će to meni, da to meni uopšte ne treba, ali ja sam ipak nastavila da se borim za ono što ja želim i shvatila sam da ako slušam šta će ljudi meni reći, da ja nigde neću stići. Tu si jan mi šuži, sobot mangava, naštili te mu keljete, ave mancar, mesarka mangavtu, ov naština, ovđanela te ova vela me te mangav. Japanski sam počela sad skoro da učim. Počela sam da gledam anime i zanimalo me je takođe kakav je taj jezik. Po slobodno vreme volim da čitam mange, to su japanski stripovi na neki način. Na mojoj majci jeste jedna manga, zove se Nana. To je prelepa manga, mnogo mi se sviđa. Ova maska, ovaj karakter jeste iz jedne mange i animea, Attack on Titan, Shingeki no Kyojin. On se zove Levi i on je borac. Za japanski jezik koji sam sad počela da učim, mnogo mi se sviđa takođe kako izgovaraju reči. Međutim, malo je teže. Abecede kao imaju tri vrste, hiragana, katakana i kanji. Za japanski jezik najteže jeste kanji, zato što ima japanskih karaktera. Nekoliko fraza na japanskom koje morate da znate jesu dobro jutro. Dobro jutro na japanskom se kaže ohayo gozaimasu. I molim ili molim vas. Onegai shimasu. I hvala, arigato. Nemački sam počela da učim zato što su mi roditelji u Nemačkoj. I zanimalo me je takođe, zato što baš volim jezike. A za ruski to smo učili u školi, pa mi je ostalo od toga. Pa dosta njih se čude i jednostavno ne mogu da veruju kako sam sve to uspela da učim i kako zapravo imam volje za time. Ali ja mislim da je to prelepo, jer mogu da se izrazim na više jezika, mogu da pričam sa više ljudi iz drugih nacija i više prijatelja, naravno. Poseban trenutak koji ću pamtiti jeste kada su došli iz Saveta Evrope i kada su čuli kako pričam engleski, oni su bili začuđeni jer nisu očekivali to. I veoma mi je bilo smešno to kada su se svi trudili da mi daju svoje vizit karte, da bi bila kao mladi prevodilac, kao što bi oni rekli. To mi je bilo veoma zanimljivo. Takođe, kada su rekli da ako sam zainteresovana za stipendiju u Koreji, što sam morala da odbijem, nažalost, zato što moji roditelji se nisu složili da idem baš toliko daleko, a imala sam samo 15 godina, tako da. Ja planiram u budućnosti sigurno da posetim ove zemlje. Moj uzor jeste moj tata, zato što on mi je dao tu želju na neki način kada sam videla koliko je on zapravo učio te jezike i bilo mi je baš interesantno da vidim i ja isto o čemu se radi, jer sam bila veoma radoznala kao dete i stalno sam želela da znam što više mogu. Pa život u Kamenici jeste mali, ako mogu tako da se izrazim, jer nema baš puno osoba koji su zainteresovani u jezike i nema baš puno mogućnosti za nas koji su zainteresovani da pričaju više jezika, da saznaju o drugim kulturama. I veoma je teško na neki način, ali sada postoje online društvene mreže i mnogo, mnogo je lakše zbog tih društvenih mreža. Pa imam drugare i drugarice, bukvalno iz celog sveta.
Oni su samo kao online prijatelji, ali su baš dobri. Imam drugaricu u Koreji, imam iz Indije, bukvalno iz celog sveta. Kamenica jeste prelepo mesto, ali ja ne vidim sebe kako živim ovde. Ja bih voljela da putujem svetom, to bi bio moj san, kao prevodilac. Tako da vidjet ćemo šta kaže budućnost. Pametniji način da iskoristite društvene mreže jeste da pronalazite prijatelje s kojima ćete komunicirati i tako ćete naučiti više jezika i imat ćete također i više prijatelja i nova interesovanja. Osim učenja jezika, također volim da sviram klavir, da plešem i da pevam. Ja trenutno živim sa babom i dedom i sa bratom. Moji roditelji su otišli u inostranstvo pre nekoliko godina. Međutim, to nije za nas neka prepreka, zato što mi i dalje nastavljamo da učimo i da radimo na sebi da bismo postali ljudi koji će se naši roditelji ponositi, a i baba i deda. Ako ću iskreno, meni najlepše zvuči korejski jezik. Sva ta kultura, hrana, zemlja jednostavno mnogo mi se sviđa. I da. Hiragana jeste dosta lakša i ona se koristi u svakodnevnom obliku. Mijane, mijane, hađiman, nega čura, heđi džana, paregan je po lipsu lo, on se naraču gigoga, naren gwenčana, mađi magrono, rbara bačo. Amurachie no usojo niga bogo shipte giokur su iken nae mora sogniger kurer su iken. Ovo je veoma popularna pesma u Južnoj Koreji. Govori se o jednoj osobi kojoj nedostaje njena ljubav. Sada ću da pozovem moju drugaricu u Nemačkoj. Komunicirat ćemo. Ja. Hallo. Wie geht's? Gut, danke. Ich bin in der Schule. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead.